pa vidite, osnovni cilj je da pogledamo, da vidimo uopšte da li možemo da pronađemo neko rješenje na vas. Znači, nije isključivo neka financijska korist ili šta, mi smo kompanija koja pomaže takođe u rješavanju problema, znači oko projekata, kažem, nije isključeno. Mi ćemo se predstaviti, kažemo, mi smo jedni od lidera u Evropi, znači vezano za mehanički i biološki tretman. U našim postrojenjima se reciklira preko 2 miliona tona otpada, što u Poljskoj, što u Nemačkoj, što u Engleskoj, što u Pakistanu i dva se sad rade trenutno u Indiji. Znate. Eto, mi sad pokušavamo da vidimo da vidimo šta je problem, da pokušamo pronaćemo neko rješenje, možda čak i da vidimo da damo neku donaciju, pošto smo već dali donaciju i gradu Šidu i Sremska Mitrovica i partneri smo na projektima i uopšte da pomognemo i ministarstvu da se nađe neko rješenje, jer kažem, bukvalno je sad i krenula ta primarna selekcija, što je jedan osnov svega, temelj reciklaže uopšte.